I jedem govna na TikToku, evo. Kakvo mišljenje imaš o onom Emilu? Jesi igrao s onim? Što? Nikakvo. Kakvo ću imat o tom, o tom divokozu mišljenje? To ti je... Oj, 21 ruža, ljudi. To ti je takav jarac da to nije normalno. Bravo, ljudi, idemo na cilj. Kako, evo, Emile, čuo si. Šta radi, šta radi posada? Ovo je ratna mornarica, majke. Majke, moj, zaj, tako sam tu živio, kod u bolidu vozim Formulu 200. Bogam. Još igramo s prvakom, ljudi, za 5 dana smo tu i već smo na prvaka stigli. A što ne, a jer igraš sad sa onim Emilom, on ima dobru podršku. Da, ima. Da, ima ljude iz Sandžaka. Uf, boga mi, Rođo. Puta dva, ljudi, bježimo, joj, kako se ja bojim ovoga. Mihovile, si. Kako se ja bojim ovo kad bježimo, Mihovil Nekić, ljudi, idemo. Emile, prestani me špionirat, Emile. Denise Nukiću, brate moj, Nukiću. Rođo. Nukara, evo idealno, loša, cijela flota je tu. Ljudi, puta svi dva. Svi časnici, oficiri, svi su tu. Svi su tu, ljudi, dosta mu bježimo, ali čekaju nas. Popušli. Čekaju nas, puta dva, 5 sekundi. E, jesam vam rekao da nas čekaju. Šta je ovo? Nukiću, brate. Amele. Čigronko Stanojeviću, ljudi, pa vi ste ludi. Čigronko, 80.000 coinsa su mu ljudi bacili. Čovjek je bacio 4 lava već večeras, pa jesi ti normalan, bruda moj? U šutu 80.000. Čovjek je 4 lava već bacio. Jesi ti realan, buraz? Ljudi, srce za Čigronka svi. Imate raju. Šta ti je bacio sad, brate? Sad je bacio lava na puta dva. On, Stanojević, bacio instalatera na puta dva. Ljudi, ali molim vas sve koji ste tu, zapratite Filip Cara, meni je dobar lik. Imam dobre igre s njim i to je to. Poštovanje. I Dželu isto. Ovo je igra. Moji svi Dželu, zapratite poštovanje za Dželu. Ma ja nisam ko neki našao ono da se psujem i to igra, buraz. To je to. Ali ovaj Čigronko je ubio Ludu i ja isto, ovi moji ljudi. Ja isto, dakle, ona... O, ja i to isto, nini to loše malo se ispisovati. Ali nikad prvi. Jes, volim i ja, ali ne s takvima s kojima normalno pričam, jebi ga. Čigronko, brate moj. Čigronko, pozdrav, bratino. Čigronka, zapratite ljudi na evo, dok nam se pozdravite. Pozdrav, ljudi, za sve vas, ljubav vas, brate.